žela, pošto tako nekako uvek kada se dese neke stvari kao što se dogodilo u petak, nekako uvek nama nedeljom pripadne ta vrlo ozbiljna odgovornost da izrazimo najdublje saučešće porodicama svih preminulih i u nesreći koja se dogodila u Novom Sadu. U ime televizije Pink, u moje lično ime, u ime svih onih koji su i večeras ovde u studiju, koji su iza kamera, i da izrazimo najdublje žaljenje zbog svega što se desilo ispred televizije Pink i Pink Media Grupe. Iako su izolovani u tom zatvorenom prostoru u eliti, čini mi se da niko nije mogao da ne oseti tu neku težinu koju je nosio vazduh ova dva, tri dana i koja se osjećala zapravo kao da se nekako i nebo samo sručilo na sve nas. I u skladu sa tim, čini mi se da su, kad god su tako neke situacije, nekako taj dan žalosti koji se proglasi na teritoriji cele zemlje, nas nekako natjera da se zapitamo i da se zamislimo i da malo više pažnje tog dana provedemo u tišini i u miru sa svojim najmilijima i sa svojim najbližima. Pa su tako i u eliti je došlo do nekih mirnijih situacija i do većeg zbližavanja, iako svemu onome što se desilo zapravo nisu ništa znali, ali sam sigurna da su i tekako osjećali. Pa vidjet ćemo večeras i kako su proveli dane u eliti i kako je izgledala prethodna nedelja, a protekla je, pre svega mislim na dane koji su prethodili tom strašnom petku, došlo je do nekih novih zbližavanja, do razrešenja nekih situacija i do onako nekih mirnijih međuljudskih odnosa. Pa hajde, pre nego što pogledamo sve to što se dešavalo, ja ću vam reći još jednom dobrodošli i u ovu nedelju u kojoj ćemo, pored toga što ćemo imati taj specijal u kojem ćemo rezimirati sve ono što se dogodilo u eliti, i pored toga imat ćemo i dva nova učesnika. Ja ću vam otkriti da je reč o jednoj mladoj dami i o jednom momku, pa vidjet ćemo i kako će se oni snaći i kako će ih dočekati naši učesnici već večeras. Pa hajde da njoj poželimo dobrodošlicu. Prva